kakav mališan. Da, kakav lepotan. Wow. Kako velik, super. Tracy, čini se da ti se nije posrećilo. Dajte. Kako je zanimljiv. Hajde da skinemo omot. Aha, tako je. Moja igračka je čokoladna. Sad ću je probati. To je jako ukusno. Čekajte. Wow, nevjerovatno. Unutra je još jedan mališan. Pogledajte kako je sladak. Oduševljena sam. A evo tvoje kućice, mali. Hajde, sedi ovdje i uživaj. Jel ti se sviđa, a? Super! Wow! To je mnogo slatko. Da. To je divno. Čekajte, sad je moj red. Dobro, prvo ću skinuti omot. Pogledajte kako lepo izgleda moj labubu. Jedva čekam da ga probam. Da, to je nevjerovatno. Oho, šta? I ja imam nešto unutra. Jedva čekam da vidim šta je tamo. Wow, a unutra je veoma slatka i lepa igračka. Hajde brzo da sklonimo svu čokoladu. Poradit ću malo alatima i to je to. Ostalo je par komada čokoladi, ali nema veze. Sad ću ih skloniti uz pomoć pincete. Eto. Wow, pogledajte kakvog lepotana imam. Sad ću ga okačiti na svoj ranac. Da, eto, izgleda baš dobro. A sada mogu pojesti čokoladu. Super, a Jennifer, hajde nastavi. Dobro, vrlo rado. Hajde brzo da vidimo šta je to tako zanimljivo kod mene. Aha, skidam omot i... neverovatno, kako velika čokoladna igračka. Jedva čekam da probam. Da, jako slatko. Znate šta? Treba će mi palica. Bam, bam, bam. Baš me zanima šta je unutra. Da vidimo. Wow. Pogledajte, devojke. Kako je divan. Jako želim da ga pomazim. Da, jo. Jao, zašto je besan? Ujeo me za prst. Šta, ozbiljno? Ne, ali to je bio moj labubu. Bežimo odavde. U pomoć. Vija nas. U pomoć. Kako mala flašica. Baš je slatka. Oho. Da, ja sam dobila flašu srednje veličine. Jo. Da. To sve moje. Devojke, sklonite ruke. Hajde, Jennifer, ti počinješ. Pa dobro. Barem mogu prvo probati svoju kolu. To je žele sa ukusom kole. Ukus je ekstra. Šteta, šta je bilo tako malo? Eto, nemam više. Ko je sljedeći? Sada ja. Jedva čekam da probam. Ne mogu da istisnem. Hajde bre. Čini se da mi nedostaje snage. Ideja. Izvini, Rebeka, ali potrebna mi je tvoja gumica. Da, tako je. I uzet ću još jednu i još. Šta se dešava? Gotovo, neću više. Dakle, stavit ću gumicu na flašu. Tako je. Ovo bi trebalo da mi pomogne. A sada čekam. Da, moj plan je uspeo. To je mnogo slatko i ukusno. Jako mi se sviđa. To je najbolje što sam ikad jela.
Zapravo ti si pokvarila moju frizuru. Ovo ću uzeti sebi. Kako da ne? Daj mi. Dobro, osvetit ću ti se drugi put. Sada jedva čekam da probam svoj slatkiš. Ja nemam dovoljno snage. I šta da radim? Tačno! Sad ću napraviti malu eksploziju. Sad će biti zabavno. Merim vreme i... sakrivam se! Šta? O ne! Šta je to bilo? Wow! Da, sve uspelo. To je jako ukusno. Super! O, da, upravo si. O, ne. Ovo su najkiseliji bombone. Da, dobro je što sam dobila malu porciju. Ali i dalje se plašim. A mene moja porcija isto plaši. Ali najmanje sreće sam imala i ja. Zašto? Mogu zamisliti šta će ti biti. Da li sam ja prva? Okej. Nadam se da ću preživeti. O ne! Kako kiselo! Ne mogu da kontrolišem svo lice. Osmeh? Da, to je baš moćno. Skupit će 1.000.000 lajkova. Šta je bilo? Šta to radiš? Vreme je da probaš svoje bombone. Jao, da, tačno. Dobro, šta da se radi? Moram probati to. Jao, kako kiselo. Utrnulo mi je lice. Hitno mi treba voda, molim vas. Da, evo. Hvala. Znate šta? Dobila sam dobru ideju. Sad ću rastvoriti svoje bombone u vodi, a zatim popiti sve to. Mislim da će mi tako biti mnogo lakše. Spremna sam da probam. Bitno je da se ne koncentrišem na ukusu. Jao. Devojke, nešto nije u redu. Čini mi se da gubim sve. Mamice! Mirno, ne paničite. Sad ću ja pomoći. Dakle, jesu svi spremni? I... Šta? Ne, moj. Šteta. Tako sam htjela da pomognem. O ne, da li je sada moj red? Potpuno sam zaboravila na svoju porciju. Ja se jako plašim, devojke. Verujemo ti. Trenutak. Rebeka, gde si? Devojke, ne mogu. Mnogo se plašim, stvarno. Ne brini, mi ćemo ti pomoći. Hajde, otvori usta. Eto, bravo. Da, odlično ti ide. Ostalo još malo. Čestitam. Poslednja bombona, izvoli. Zašto? O ne, eto ga, počelo je. Oj, jadna Rebeka. Hitno mi trebaju naočare. Da, i meni. Pazite! Imam ideju. Hajde da je samo zatvorimo. Tako je. Odlična ideja. Baci kocku. Hvala. Jedne boje. Izgleda da je Quentin rešio da ofarba svoju kuću. Izabrao plavu boju. Bravo. Odlično ti ide. Ovo je baš zanimljivo. Joj, Quentine, imaš malo farbe na licu? To ga inspirisalo na novi način farbanja. A šta je kod Mary? Da, ako bude farbala lakom za nokte, onda će završiti tek u starosti. Izgleda da je i Mary to shvatila. Pa, ili ju je inspirisao Quentin koji je već završio sa farbanjem. Mary ima ne samo duh takmičenja, već i neku ideju. Aha, odlučila je da obloži svoju kuću mekanom roza tkaninom.
Veoma originalno i veoma meko. Jao, kao da sam na oblaku. A Quentin je odlučio da razblaži plavu sa kapatkama bele boje. Joj, malo se zaneo i uprljao Mary. I sredu. Sa njom su šale loše. Quentine, spašavaj se. Strašna ruka te prati. Srećom, uspeo je da se sakrije na krovu. Dobar razlog da se proslavi završetak farbanja. Stavio je multido zastavu. Cool. Quentin nije nešto zadovoljan izgledom kuće. Ali već ima nešto na umu. Aha, farba u belo. Zanima me šta će ispasti. Pa to je fudbalska lopta. Veoma originalno. A šta Mary hoće da uradi? Sad ćemo saznati. Ukrasila je krov sa CD-ovima. Ali sljedeći put budi pažljiva. Krov je lep, ali veoma klizav. Da, srce je baš slatko. Aha, Quentin je također odlučio da ukrasi krov. Uradit će to uz pomoć nalepnica. A šta je sa drugim prozorom? Izgleda da košarskoj lopti nešto nedostaje. Quentin ima rješenje. Koš. Izgleda sjajno i baš sportski. Quentin, svi čekamo tvoje bacanje. Hajde. Jao. Čini se da Sreda ne voli mnogo sport. Quentine, sljedeći put pazi gdje bacaš. Sreda je također rešila da sredi svoju kuću. Da, to je njena omiljena boja. I naravno, kako bez rešetaka na prozorima? To je baš u njenom stilu. Ruka je donela neki mač. Pitam se, šta će joj? Da, samo Sreda može tako ukrasiti krov. Ima još neku ideju. Joj, ovi oči izgledaju baš jezivo. Pa, svi su završili, to znači da idemo dalje. Sreda je rešila da počne sa koplja i ukrasima od slepih miševa. Pa dobro, i to je baš lepo. Jao, stvar baš pomaže Sredi. Ne znam šta bi radila bez nje. Stvar je donela neko drvo. Ali niste valjda mislili da će ga ostaviti tek tako, zar ne? Naravno da ne. Stavila je neki jezivi nakit u obliku očiju. Čekajte. A šta će i ovo? Stvarno? Odlučila je da posadi ovo? Veoma zanimljivo. Još ih i zaliva. Plašim se da zamislim šta će izrasti iz ovog. Bože moj! To su ruke. Ne mogu da verujem. A šta je ovo? Pošta u obliku groba? Strašno. Ali to je baš u Sredinom stilu. Quentin je odlučio da svoje dvorište ukrasi štapom. Baš slatko. Ova kuća će izgledati još sportski kada se oboji travnjak. Ne razumete? Sad ćete sve sami vidjeti. Gledajte, to su prave fudbalske oznake. Quentin misli da nešto nedostaje. Da, evo ih. Sad će da igra fudbal. Hajde da vidimo. Navijamo za tebe, Quentin. Kakav gol! Svaka čast, Quentine. Jao, sapleo sam nešto. To je mala kanta. Ali sad će Quentin pretvoriti u poštu u obliku žabe. Pogledajte kako slatko. Svaka čast, Quentine.
Pa šta ima novo kod Mary? Aha, Mary je odlučila da počne od pošte. Ali nije sve tako lako. Ona će ga ukrasiti i napraviti obliku flaminga. Baš kreativno i lepo. I nigde bez slatkih igračaka Hagi Vagi. A ovo roza srce će biti umjesto biljke. I još će staviti ovaj roza štap. I srca, što više srca. A na travu će staviti čebe. I jastuci. To je to, vreme za uživanje. Jedina stvar koja može pokvariti odmor je Quentin, koji vežba sa loptom. Ovo liči na sukob komšija. Ali Sredu to ne zanima. Ona ima svoju atmosferu. Baš je zgodno imati ruku koja vam donosi koktele. Dakle, vreme je početi sa ukrašavanjem interijera kuće. Oho, ovdje se može puno toga smisliti. Hajde da vidimo šta radi Sreda. Odlučila je da počne sa farbanjem u tamno crnoj boji. Izgleda jezivo. Znači da je baš za Sredu. Sada malo ukrasa u obliku slepih miševa, kostiju i paukova. Gledajte. I stvar ima svoju kuću. Baš slatko. Mislim jezivo. Sreda je rešila da se zauzme namještajem. Stol je napravila od guma i ukrasila ga je starom lampom, lobanjama i biljkama. A u drugi ćošak je stavila još jedan sto, a na njemu su svećice. Šta sad hoće da uradi? Odlučila je da doda atmosferne lampice i mreže sa paukom. I naravno, teško je zamisliti ovo mesto bez kugle za predviđanje sudbine. Sreda ima baš zanimljivu rodbinu. Pozdrav za njih! A šta je kod Quentina? Aha, on je počeo da kreći nešto. I rešio je da doda nalepnice. To je baš cool ideja. Baš me zanima šta će još dodati. Aha, hoće nešto da zalepi. Da vidimo šta. Ovo me baš podsjeća na Lego. Joj, pogledajte kako je to neobično udobno. Svaka mu čast. Napravio je vešalicu od Lego kockica i držače za punjač i slušalice. Ispalo je veoma lepo i kreativno. Ali šta će da radi sa ostalim delićima? Stavit će ih u okvir sa Lego čovekom. To je odlično skladište. Također, Quentin je odlučio da doda malo Minecrafta i postavi dinamit u ćošak. Slažem se, nešto nedostaje. Fotelje i konzole da bi se igrao omiljeni Minecraft. Quentin, mislim da je nekako mračno, zar ne? Srećom, Quentin ima luster u obliku skejta i izgleda nevjerovatno. Svaka čast. Wow! A kako je Mary? Mary je izabrala svoju omiljenu boju, roze. Sad će ofarbati zidove. Odlično.
Vidi se da je ona oduševljena. I malo je umorna. Oho! To izgleda baš stilski. Svaka čast. I naravno, šupavi tepih. O, da. Već osjećam kako je mekan. I ogledalo ti je baš slatko. Ovakva kuća jednostavno ne može biti bez ormara. Jao, baš mi se sviđa moja sobica. Ali nešto nedostaje. Pitam se šta? Evo, poster sa jednorogom. Da, obožavam jednoroga. A šta je ovo? Mala kuhinja? Pa dobro. I završni dodir. Sijalica. Divno. Oho, već je stigla da spremi kolače. Ona baš dobro kuva. Poslužit će svoje igračke. Divno, Mary je baš zadovoljna. Napravila je čajanku sa svojim igračkama. Svi su zadovoljni. Odlično. Pa, to je to. Svi su završili, dakle, idemo dalje. Mary je odlučila da napravi kućicu za svog ljubimca. Oho! Pravi neku igračku. A mačka će biti veoma srećna, sigurna sam. A ovaj jednorog će biti najbolji prijatelj za nju. Ali to nije sve. Kako bez viseće ležaljke? O, Mary je još rešila da napravi prelepe zavese. Divno. A mačka će biti veoma zadovoljna. Joj, pogledajte kako je slatka. Mary, šta je? Sad shvatam. Ovo je Pacov. Ali ne samo Pacov, već Quentinov kućni ljubimac. Pitam se kako će on srediti kućicu za svog ljubimca. Kako bez sportske opreme? Nisam sigurna da će Pacov trenirati udarce. Omiljeni trofeji, lopte i naravno bar nešto za ljubimca. Toča. I krevet u obliku automobila. Sigurna sam da kad bi Quentin bio manji, i on bi bio srećan da živi u takvoj kući. Ali izgleda da je njegov Pacov oduševljen. Posebno krevetićem u obliku auta. Mali moj, ovo je sve za tebe. Uživaj. Baš te volim. A kako je sreda? A Ruka također želi da i njena kuća bude ukrašena. I sreda počinje od portreta. Zatim stavlja kadu, krevet i nekoliko lakova. Kakva briga! Pa sreda, a vreme je da preuzmeš novu kuću. Izgleda da su lakovi ostavili dobar utisak na nju. A krevet je bio dovoljno mekan. Pa, a vreme je za manikir. Stvar baš voli to. Mary je odlučila da uveče izađe u dvorište i pogleda svoje omiljeno izdanje Multido. A kao što znate, zajedničko gledanje može pomiriti čak i takve različite komšije. U međuvremenu, dok naši junaci gledaju Multido, predlažemo vam da lajkujete ovaj video, da nas zapratite i pogledate loše trenutke. Dakle, prvo želim ovakvu tortu, kao na slici. Važi, spremit ću je. O, torta, majstor sam u tome. Jao, šta? O, tortica, napravit ću je za svoju nuku. Treba samo malo brašna, nekoliko jaja i, naravno, mlijeko. Sveže mlijeko.
Sad ću umesiti testo. Jao, kakva lepota, jel da, Maggie? A zašto praviti testo kad postoje kupovne kore? Pogledaj, nisu ništa gori. Domaća hrana je najbolja. Ojoj, šta se dešava kod njih? Dobro, nek rade kako znaju. U međuvremenu moj profesionalni mikser će umutiti testo. Da, odlično. Podelit ću testo na 5 jednakih delova. A sad treba dodati boju. Stavit ću rukavice i promešat ću testo. O da, sad će svaka kora biti jedinstvena. Pa šta? I moja torta će biti jedinstvena. Dodat ću u nju pastu od kikirikija. Namazat ću prvu koru, zatim drugu. Odlično. Probat ću malo. Baš ukusno. A vreme je namazati treću koru. Jao, moram pojesti još jednu kašiku. O, da, divno. Jao, Maggie, šta to radiš? Nemoj tako. Bolje pogledaj kakav domaći džem imam. Sipat ću svu teglu u svoju pitu. Odlično. Sad malo testa za ukras. Divno. Najlepša mreža od bake. Kakav miris. Vreme je da ideš u rernu. Tako je. Budi tu, a baka će malo odspavati. To je to. Moje kore su spremne. Sad ću sastaviti tortu. Svaku koru namazat ću kremom. A boje kreme će odgovarati boji kora. Iz polja ću namazati tortu. Ovako. A sad je treba izravnjati specijalnom lopaticom. O da, to će biti pravo remek delo. Ali to nije sve. Sad ću napraviti slatku dugu. Stavit ću je na tortu. A tamo gdje je duga mora biti jednorok. A sa strane će biti oblake i srca. To, nadmašio sam sebe. To je savršeno. Jao. Ups, to je moj sat. A vreme je vaditi pitu. Da, pita je spremna. Može se jesti. Pomerite se, baka je došla. O ne, svi imaju tako lepe torte, a moje izgleda ružno. Znam. Ukrasit ću je bombonama M&M's. To je to. Sophie, probaj. Wow, koliko torta. Od koje da počnem? Eci, peci, pec, ti si prva. Probat ću. Suva je. Ne mogu bez kole, izvini, Maggie. Wow, a ovo je bakina pita od jagoda. Miriše prelepo. I mnogo je ukusna. Bako, obožavam te. Wow, a kakva je to lepota. Moram probati pače. Jao, pa to je duga. Torta je baš nežna i ukusna. I ovaj jednorok je mnogo lep. Ali čiju tortu da izaberem? Ipak je šefova torta pobedila. Da, najbolje. O da, znao sam. A sad želim da pojedem kokice kao u bioskopu. Šta? A zrna kukuruza. A mogu ja to. Pobedit ću. Ne, ovdje su potrebna specijalna zrna. Ja imam takve. Pripremit ću vaze od folije. A sad ću sipati zrna direktno u njih. I naravno, treba ulje. Sipat ću ga na zrna. Tako je. I nigde bez boja.
Sa njima će jelo izgledati zanimljivije. Ova ovde. Odlično, a sad je vreme za vatru. Pazite se zrna, sad ćete eksplodirati. Mislim da je dosta. Da vidimo šta je ispalo. O da, crvene kokice. Jesu dobre, bako? Kako vam se čini boje? Pa dobro, kako god. Jao, nemam pojma. Kod mene će sve biti prirodno. Samo treba izvaditi zrna svojim novim uređajem. Gotovo. Sve sam skinula. Sad stavljam malo maslaca na tiganj. Mada stavit ću malo više. Ovako, sad mogu baciti zrna. I dodat ću šećera naravno, jer moje Sofiji jako voli slatko. Stavit ću poklopac i sačekati. Ups, zrna pucaju pravo u tiganju. Gotovo. Kakav miris. Vreme iskoristiti tajni sastojak. Rastopit ću marshmallow u tiganju, dok se ne pretvori u pastu. A sad ću dodati kokice. Sve treba dobro promešati. Odlično, napravio sam kuglu od kokica. Tačnije imam čak 5 kuglica različitih boja. Vreme je da sipam kokice u činiju. Jao, kakva lepota. Sam, šta je to kod tebe? Zar su to kokice? Hej, eto i tebi. Kao deca ste? Dobro je što imam kokice koje treba samo zagrejati. Stavljam ih na tiganj pravo u kesi i čekam. Da, to uopšte nije teško. Čekajte, kakav je to miris? Šta? Miris? Jao, sad će eksplodirati. Maggie, šta si napravila? To su kokice. Jao, moram sve to brzo spremiti. Da li je barem nešto preživelo? Šta? Samo jedna kokica? Jao, izvini, Sofije. Držat ćeš dijetu danas. Wow, koliko kokica. Kakav je to miris? Fuj, šta je to? Izgorela kokica? Bije. A ovo su prave kokice. Probat ću ih. O, slatke su. Bako, znaš šta volim? O, a šta je ovo? Razvlači se. Izgleda super. Ukus je neverovatan. Ove kokice su definitivno zaslužile pobedu. Još jedna pobeda i ja sam najbolji. Sljedeće jelo su američke palačinke. Hoćete li moći? Šta? Palačinke? A kako se prave? Jo, šta se dešava? Vreme je dodati u mleku 2 jajeta. Sama ću odlučiti šta treba. Pa dobro, kako znate, a ja ću staviti. I naravno malo brašna. Sad ću mutiti testo u svom profesionalnom mikseru. Siguran sam da ću i ovaj put pobediti. A rano se raduješ. Moja mutilica nije ništa gora. Ja mogu i sama promešati testo. Aha, treba dodati mleko, šta još? Brašno, tačno. I jaja. A može i sa ljuskom. Sad treba sve to promešati. A ništa teško. Samo što je testo nekako čudno. Možda ga treba još promešati. Dakle, vreme je sipati testo na tiganj. Tako je. A sad mi treba čokolada. Namazat ću je na palačinku i pokrit ću je drugom palačinkom. Odlično ispalo. Šta to radi? A ovdje ću dodati zelenu. To je to. Kompletan set. Malo ću promučkati. Ovako. Da.
A vidi kako ja mogu. A baka ima puno iskustva. Ali ja mogu crtati svojim obojenim testom. Moja palačinka će izgledati kao remek delo. Završni dodir i portret Sofije gotov. Šta? Već su završili? A kod mene je ovo čudno testo. U redu, samo ću ga sipati u tiganj, a neka bude šta bude. Sofi, jesi li već ogladnila? Pomeri se, a rekla sam da se skloniš. Opet se svađaju? Šta to smrdi? O ne, moja palačinka gori. Moram je odmah okrenuti. Prebiću te. Kakav je to miris? Maggie, šta si uradila? Ups, izgleda da je moja palačinka spremna. Opa, svaka vam čast. Sva jela mirišu divno. Čekajte, je li to opet nešto izgorelo? Aha, to je Maggiina palačinka. Naravno, izgleda grozno. O, jesam to ja na palačinci? Cool. Probat ću. Baš ukusno. Čekajte, ovo su bakine palačinke. Prepoznala sam ih. O da, unutra je čokolada. Baš kao što volim. Tako su ukusne, ne mogu da se odvojim od njih. Bako, najbolja si. Pobedila si. O, hvala dušo. Mali, jesi čuo? Dakle, mislim da će mi tog biti dovoljno. Jo? Nikakve čokolade u bioskopu. Jel ti jasno? Da, jasno mi je. Shvatio sam, više neću donositi hranu. Da, morate poštovati pravila. Kako se plašim? Ideja? Znam kako da ga prevarim. Imam dobru ideju. Sad ću napraviti sebi suknju od KitKata. Tako je, ja sam genije. Odlično. Poželite mi sreću, idem ja. Zdravo, evo moje karte. Jel sigurno nemate hrane kod sebe? Ako proverim, zašto ova suknja miriše na čokoladu? Jeli? Šta radite? Ne, molim vas, sad će se istopiti. Jao, otkrio me. Šta da radim? Da, znao sam da je to čokolada. Niko me ne može prevariti. Marš odavde. Ćao svima! Jeste čuli za našu novu igricu? Zove se Multidosort. Možete instalirati u App Store-u ili Google Play-u. Hajde zajedno da se igramo, biće zabavno. Sladoled u bioskopu. To nije dozvoljeno. Jel vam jasno? Izvinjavam se, a nisam videla taj znak. Ups, a kako ja da unesem Nutellu? Čekajte, imam dobru ideju. Mogu napraviti od Nutelle manikir, a niko neće shvatiti da su moje nokte slatke. A preko ću zalepiti žele bombone i šarene konfete. O da, ja sam genije. Kako vam se sviđa moj novi manikir? Jeli? Eto, sad mi niko ništa neće uraditi. Ćao, evo moje karte, ja sam Barbie. Što? Ups, što je? Kakav lep manikir imaš, ne mogu da verujem. Baš mi se sviđa. Možeš da prođeš, prijatno gledanje. O da, baš mi se posrećilo. Konačno mogu odgledati film i pojesti žalemede. To je predobro. Eto, sve su mi oduzeli. Kako super.
Jao? Ups, ja sam to ja uradio. Izvinjavam se, baš mi je nezgodno. Je li još tamo? Ko je to bio? Jao, kako da unesem šećernu vunu, šta da radim? Znam. Mogu napraviti sebi kosu od vune. Da, bit ću kao klovn. To je genijalno. Odlično, jao. Samo što nemam kostima. Da, tako je bolje. Gotovo, sada mogu da prođem. Zdravo, ja sam klovn. Šta? Klovn kažeš? Da, sad ću vam dići raspoloženje. Gledajte, ovo kuće je za vas. Kako slatko. Hvala puno. Onda idem ja, čao. Uspeo sam, svaka mi čast. Hoćemo i mi? Predobro. Šta se dešava ovde? Neko jede u bioskopu. Ups. Bežimo! Ne smete unositi svoju hranu. Rekao sam vam. Stanite. Mančmelu. Poješću ga. Padam. Čuvar je pao. Hajde da nastavimo gledanje. Ne viči. Eto, uzmi vunu. Da, i kokice. Ova lizalica je divna, kao i sve ostale slatkiše koje sam sakrila u kikicama. Ćao, mogu li da prođem? Ne smete ulaziti sa svom hranom, a vi imate lizalicu. Bacite u smeće. Kakva šteta? Eto, jel mogu sad da prođem? Hvala puno. Dobro, neka prođe. Poverovao je? Moj plan je uspeo? Kako sam pametna. Sad imam šta da jedem tokom filma. Trenutak, moram otići na kratko. Jao! Šta je to bilo? Gde me zavlači? Šta je to? To si ti. Znači, htjela si da me prevariš. Izvinjavam se. Nikakve hrane. Šta to vidim? Koliko hrane imaju. Pogledajte njih. Sad će biti zabavno. Ne možete ući sa svom hranom. Takva su pravila. Ali kako to? Tina, hoćeš pomoći nam? Naravno. Čuvaru, hoćete nas pustiti unutra? Naravno da hoćete. Pustit ćete nas. Da, pustit ću vas. Odlično. Hipnotisala sam ga. Sada možemo proći. Da, evo naših karata. Izvolite, a mi ulazimo. Odlično, uspeli smo. Jao, šta je to bilo? Šta? Ne sjećam se ničega. Čekajte, setio sam se. Znači, ipak ste ušli sa hranom, jel da? Ali došao sam po vas. Sad ću oduzeti svaki slatkiš. Onda je moj sladoled. A gde će? Šta? Ona je samo nekrofna. Sad je sve u redu. Prijatno gledanje. Dok niko ne gleda, mogu popiti limenku kole. Obožavam taj zvuk. O, da, kola je prelepa, tako se žava. Ups, to nisam ja. Da, to je on. Šta se to čulo? Ne znam. Tamo se čulo. Hej, prijatelju,
Šta to imaš u ruci? O, kola, super. Izvinjavam se, učinilo vam se. Ne. Ćao. Ups. Opa, to je izadov velika, srednja i mala hrana. Cool! Jill ima ogromno pakovanje hubabube. A Tyler ima srednje, to nije loše. O, ali Nate je dobio najmanje pakovanje. Hajde da počnemo od tebe, pošto si imao najmanje sreće. Nema veze, vrlo rado ću pojesti svoju žvaku. Da, to je jako ukusno. Predobro. Njom, njom, njom. To je to. A sad ću da napravim balon. Wow, jeste li vidjeli to? Tyler, nastavi. Tyler ima malo veće pakovanje, što znači da će unutra biti više žvake. Ajde, brže probaj i reci kakav je ukus. Ovo je toliko ukusno da ne mogu da se zaustavim. Hoću da sažvaćem svu ovu žvaku. Izvini, Jill, ali deljenje nije bilo u mojim planovima danas. Pojeo sam sve sam. A sad sam spreman da naduvam balon. Idemo! U tom slučaju ja sam spremna da ga probušim svojom dugačkom i oštrom iglom. Tako ti i treba, Cicio. Baš me briga, svakako je bilo ukusno. Konačno je na mene red. O, kako veliku žvaku imam. Trajeći mi godinu dana. O, ljudi, ovo će dugo trajati. Jill će jesti toliko žvake čitavu večnost. O, mogu poludeti od ovog divnog ukusa. Njam. Znate šta? Onda sam spreman da pomognem Jill. Sad ću odseći sebi komadić. Niko neće ni primetiti. Odlično. Uspeo sam. A sad ću probati. Ups, izgleda da će Jill uskoro saznati na tvoj podmukli plan. Opa, evo ih, sreli su se, pogledaj. Ej, daj mi, to je moje. A sad ću napraviti ogroman balon. Gledajte. U tom slučaju ja ću ga probušiti. Imam i ja iglicu. Eto. Ju, sad je Jill sva u žvaci. Kako odvratno. Ali iskreno, bilo je zabavno. Ne, nije. Naljutila sam se. Ovog puta imate M&M's bombone i Jill jedva čeka da proba. Hajde, ti si dobila najmanje pakovanje. Okej, sad ću da probam. Gledajte kako mogu. Mogu da hvatam bombone ustima, a sad ću pojesti sve odjednom. Prelepo. A ostale bombone ću pojesti uz pomoć slamčice. To je jako zabavno. O, Jill, ti si kao usisivač. Stani, za malo da pojedeš M&M's Tylera. To nije u redu. Da, ove bombone su samo moje. I sad ću sipati sve usta. To je bilo ukusno. Što? Nema više. Baš brzo sam se pojeo. Nate, nastavi. Jel mogu da? Odlično. Pogledajte koliko ja imam bombona. Čudno, one ne ispadaju. Što da radim? O, znam. Sad ću da skinem flašu sa bombonama. Hajde! Da, uspeo sam. Da, uspeo si, ali sve bombone se prosipaju. Nate, hajde brže jedi dok tvoji prijatelji to nisu uradili umjesto tebe. O, ceo stoje u bombonama. Iako imaš toliko bombona, da će vam svima biti dovoljno. Da, navalite. Zajedno je uvek zabavnije. Baš ti hvala. Oho, to je ogroman jednorog. Blago tebi, Nate. A Jill je dobila srednjeg čokoladnog jednoroga. A Tyler je imao najmanje sreće. Ovo je mrva jednorog sa fantom. Hajde, probaj, Tyler. Vrlo rado. On je tako sladak. Sad ću ga probati. Kako ukusna čokolada. A šta je unutra? Unutra su bombone. Treba sve istresti usta. Baš ukusno. Da, svidalo mi se. Ali iskreno uopšte se nisam najeo. Jill, daj meni malo. Ej, gde ćeš? Ne, to je samo moje. Hoću da pojedem sve sama. Sad ću odlomiti rog i pogledati šta je unutra. Da vidimo. Ne vidim ništa.
ništa ne ispada? Okej, onda ću da razbijem ovog jednoroga. Kija! Oho, gledajte! Unutra su jagode! To mi se sviđa! Sad ću da probam. Ja obožavam jagode. Super! To je predobro. Ali znate šta? Došla mi ideja. Sad ću skupiti sve jagode zajedno, tako je? A odozgo ću staviti par komadića čokolade. A zatim ću istopiti čokoladu uz pomoć krema. O, Jill, to je super ideja. Sad imaš lepe i ukusne jagode u čokoladi. To je baš cool. Prijatno. To izgleda jako ukusno. A ukus je još bolji. Nismo ni sumnjali da će ti se dopasti. Ko ne voli jagode u čokoladi? Ja sam presrećna. To je najbolji desert na svetu. Skoro sam sve pojela. Još malo i to je to. Završila sam. Hajde, Nate, sad si ti na redu. Da, sad sam ja. Konačno. Hoću što pre da vidim šta je unutra. Čokolada je suviše tvrda. Dobro, onda ću razbiti jednoroga rukom. Kija! Da, ja sam jak. Ne idem džabu u teretanu. Wow, unutra je med s M&M s bombonama. Super. Ja obožavam tu kombinaciju. Oho, koliko punjenja ima u tom jednorogu. O, blago tebi. Ali hoćeš li zaista sve to pojesti? Drugari, napišite u komentarima da li bi želeli da vas Nate časti. To je nevjerovatno. Ja nikada nisam jeo toliko ukusne hrane. Ovdje je gomila čokolade, bombone, pa čak i med. Ja sam oduševljen. Ovo je najbolji dan u mom životu. Poješću sve do kraja. Nate, prijatelji ti zavide? Hoćeš možda da podeliš sa njima? Pa ne, tog će meni biti malo. U glavi je ostalo par bombona. Zašto me tako čudno gledate? Ne prilazite! O, kakva malecna kola, slatko. A kod Jill je srednja limenka kole, na to smo navikli. O, ali Nateu se ponovo posrećilo više od ostali. On je dobio ogromnu limenku. Tyler, ti ćeš početi prvi. Okej, sad ću da probam. Otvaram. Ona je tako mala da ne mogu da je otvorim. Okej, onda ću uraditi ovako. Da. A kolu sa stola mogu da popijem kroz slamčicu. Da, uspeo sam. Što, nema više? Bilo je baš malo. Šteta. Ej, šta to radiš, Tyler? Pazi malo. Dakle, sad sam ja na redu. Ne mogu da otvorim. Hajde, bre. Ja sam sve slomila. Dobro. Onda ću probušiti limenku nožem. O ne! Sve prska u mene. Kako to zaustaviti? O ne! Sve se prosulo. Ili je nešto ostalo unutra? Samo par kapi. Ja čak nisam stigla ni da probam. Jill, zašto bacaš u mene? Pazi! Okej, konačno je moj red. Sad ću da probam svoju kolu. Kako osvežava. Drugari su pripremili svoje slamčice da ti pomognu, Nate. Ne, meni ne treba pomoć. Šta? Onda ćemo mu ubaciti u kolu malo mentosa? Da, slažem se. O ne, kola će sad eksplodirati. Nate, trebalo je da podeliš sa prijateljima. Šta se to čuje? Ne! Da, to je tuš od kole. Zaslužio si to. Nate je sada ceo mokar i to je bilo smešno. Da, jesi popio svoju kolu, jeli? O, kako slatko spavaju. Naravno, Pepeljugo, bit ću tvoja drugarica. Ne prilazi mi. Mama, neću da radim domaći. Čokolada. O ne, alarm.
Daj mi još malo da spavam. Samo 5 minuta. Jao, kakav je to miris? Nešto gori? O, šta? To je moj telefon. Jao, šta da radim? Kako ću da živim bez telefona? Osjećam miris paljevine. Šta? Šta se dešava? Je li mi to gorimo? Da, dobro jutro, Mary. O, šta se dešava sa mojom rukom? Osjećam snagu vode. Proverit ću. Wow! Linda, jesi vidjela to? Imam snagu vode. Ovo šta je? Biljke? Tina, je li ti to radiš? Čutite? Dajte mi još malo da odspavam. Šta? Šta se dešava? A zašto sam sva u biljkama? Oho! Zašto je ovdje postalo ovako zeleno? Jesam li ovo ja uradila? Moja ruka! Mamice! Imam snagu zemlje. Devojke, ja želim da spavam. Šta vam je? Tina, jel ti treba pomoć? Iskreno da. Oho, šta je sa mojom rukom? Osjećam snagu vazduha. Oho, Grace, kod tebe je zaista snaga snažnog vazduha. Zaustavi to. Moraš naučiti da upravljaš tim. Da, upravu si. Pa, ustajmo, devojke. Devojke, čestitam. Svaka od vas je uspjela da otkrije svoju snagu. Linda, snaga vatre. Grace, snaga vazduha. Mary, snaga vode. I Tina, snaga zemlje. Dakle, devojke, treba da se sredite. Čarobnice treba da izgledaju odlično. Od koga da počnemo? O, ja želim da budem prva. Imam ideju kako moja snaga može da pomogne. Čarobnice ne treba da nose naočare. One mi više ne trebaju. Jao, trebalo je prvo da nađem sočiva, pa tek onda da lomim naočare. O, evo ih. Dakle, ostalo je samo da ih stavim. Zvuči lako. Polako. To. Uspela sam. Wow, svet je tako lep i jasan. Ja sad i sebe bolje vidim u ogledalu. Bolje da nisam vidjela to. Šta da radim? Tačno, imam snagu vode. Ona će mi sigurno pomoći. To je to. Protiv podočnjaka pomažu maskice za oči. Napravila sam ih. Nastavit ću da vraćam moje koži zdrav izgled. U tome će mi pomoći četka za lice i pena za umivanje. Nanosim penu na četku i počinjem da masiram kožu lica. Ovdje i ovdje malo. Da, i ovdje također treba. Odlično. A sad se umivam. Wow, kakav efekat. Moram skinuti maskice. Odlično, izgledam prelepo. Kako ja sebi mogu da pomognem? O, bubulice su moj najveći neprijatelj. Ne znam kako da ih se rešim. Mada, sećam se da su na biologiji nam pričali o lekovitim svojstvima biljaka. Ja imam snagu zemlje. Mogu da stvorim potrebnu meni biljku, da pomešam njen sok i da dobijem masku protiv bubulica. Da, nauka pobeđuje. Nadam se da će to pomoći. Potrebno mi je grožđe, krastavac, limun i kivi. Sada treba iseći to sve. To je to. A sad ću pomešati sve potrebne sastojke u malom blenderu. Kada bi na času hemije pravili maske za lice, onda bi hemija bila mnogo popularnija. To je to. Dodat ću vode i promešati to sve. Nadam se da ću uspjeti. Dakle, treba sad pripremiti specijalan kalup za masku. Sipat ću gotovu smesu u kalup. Zatim rasporediti sve ravnomerno da bi bilo dovoljno za svo lice. I čekati. O, stvrnula se. Sad ću probati. Uzet ću još i roler. Odlično. Wow, nema više bubulica. Moje lice je čisto cool. Fuj, ti ne ostavila ovdje svoju masku. A šta jada?
Šta je ovo na mom nosu? Crne tačke? Kako da ih se rešim? O, snaga vatre. Tačno. Potreban mi je ugalj. Kažu da on pomaže. Gotovo. Sad ću i ja napraviti masku. Prvo treba pretvoriti ugalj u prah. Ovo je lakše nego što sam mislila. Snaga vatre mi stvarno baš pomaže. A sad mi treba neka gusta krema. Može. Dodat ću malo kreme u prah od uglja. I dobro izmešati to sve. Jao, već zamišljam sebe bez ovih crnih tačaka na nosu. Nadam se da ću uspjeti. Nanosim na nos. Pokrivam sve crne tačke i čekam. O, šta? Šta je sa mojim osmehom? Zašto su mi zubi ovako žuti? O, znam. Potrebna mi je pasta za zube i ovaj uređaj. Sigurna sam da ću povratiti svoj beli osmeh. O, već osjećam kako moji zubi postaju beliji svake sekunde. Da, uspjela sam. O, i maska se već osušila. Super! Od crnih tačaka ni traga. A kod mene je sve odlično. U stvari, čekajte. Šta je sa mojim licem? O, snaga vazduha. Ti ćeš mi sigurno pomoći. Uradit ću hladan peeling. O, moja koža je tako glatka i lepa. Što? Spojene obrve? Treba ovo da ispravim. Baš mi je ostalo malo paste za depilaciju. Sada ću jednom i zauvek da se rešim svih nepotrebnih dlaka. Namazat ću malo ovdje i sačekati. O, malo da zaboravim na flaster. Zalepit ću ga preko paste da bi bilo lakše odlepiti. A sad treba da se saberem. Ovo ne treba da bude bolno. A, ovo je jako bolno. Grace, smiri se. Sad ćemo odleteti. O, kako sam sad lepa. Devojke, vi ste najbolje čarobnice. Veoma ste lepe. Pa želim da se našminkam. Snaga vatre, hoćeš mi pomoći? Wow, super! Pokušat ću da napravim vatrene strelice na očima. Oho, nevjerovatna sam. Ali to nije sve. Dodat ću još malo šljokica. Imam snagu vatre, tako da moram da sijam. Da, zlatna boja mi baš lepo stoji. A meni lepo stoji plava boja. A ovaj lifehack uvek pomaže. O da, prelepo. Dodat ću malo sjaja na usne. Lepota. Snaga vode, treba mi još tvoja pomoć. Potrebno mi je malo gela. I mnogo šljokica. Da, pomešat ću to sve. Op, napravila sam cool gel sa šljokicama koji će se ekstra slagati uz moju plavu senku. Divno, izgledam prelepo. Svi će se onesvestiti od moje lepote. Zelena boja podmećuje sjaj moje kože. Da, tako je bolje. Ali i meni nešto nedostaje. Tačno, trepavice. Ovako je mnogo bolje. Izgledam baš dobro. O, pala mi je na pamet genijalna ideja. Kako su lepe ove bele rade. Dodat ću ih u svoj make-up. Wow, kod mene su pege u obliku belih rada. Završni dodir. Našminkati usna. Ovaj ruž mi baš lepo stoji. Ja sam nevjerovatna. A šta ja da uradim? O, snaga vazduha, treba da mi pomogneš. Želim vazdušne lete strelice. Da, to je baš ono što sam htjela. Ovo su najbolje strelice u mom životu. A još ću dodati malo bisera. Ovo kamenje je prelepo. Baš mi lepo stoji. Eto, i ja sam završila. Oči izgledaju veoma lepo. Idemo dalje. Wow, devojke, nevjerovatne ste. Svako od vas je posebna na svoj način.
Svaka vam čast. O, moja kosa me sasvim ne sluša. Razumem te, drugarice. Već sat vremena pokušavam da je sredim. Nijedan češelj ne pomaže. Umorila sam se. O, imam ideju. Kosa je užasna, ali snaga vazduha će mi pomoći ovo da sredim. Wow, odlična frizura. Savršeno mi odgovara. Tako sam vas dušasta i laka. O, imam ideju. Imam biser u mejku, ali ga nemam u frizuri. To će biti sjajan detalj koji nikog neće ostaviti ravnodušnim. Wow, kakvi kristali. I njih ću dodati. O, da. Kosa odmah izgleda lepše. Ali dodat ću još i ovo. Sad je super. Veoma mi se sviđa. Jao, i moja kosa je užasna. O, snaga vatre. Moraš mi pomoći. Wow, ovo je stvarno vatrena frizura. Tako mi dobro stoje ove lokne. O, sad su još i crvene. Ja sam prava vatrena devojka, cool. A sa ovim rajfom ću izgledati još bolje. Ja ne mogu ni da odčešljam svoju kosu. Kako od ovoga da napravim frizuru? O, snaga vode. Baš si na vreme, kao i uvek. Wow, mokra frizura. Dodat ću još ove mašne. O, da, izgledam baš slatko. A vi gledajte Tinu. O, ovi repići izgledaju grozno. Tačno, imam sjajnu ideju. Napravit ću sebi lokne. Ja ipak imam snagu zemlje, zato želim da na glavi bude neka vrsta džungle. Da, to je baš ono što želim da vidim na svojoj glavi. Moja frizura će sigurno biti najbolja, vidjet ćete. Ostalo još malo. I... gotovo. Ostalo je samo lepo da namestim kosu i to je to. Uviću je ovako. Ali nešto nedostaje. Snago zemlje, potrebna mi je tvoja pomoć. Treba dodati nešto živo u moju frizuru. O da, ovo sam i čekala. Kakvo lepo i nežno cveće. Tina, prelepa si. Mary, neverovatna si. Linda, obaraš nogu. Grace, tako si nežna. Devojke, morate da presvučete pidžame i obučete nešto lepše. O, ja već imam ideju. A videla sam u ormaru prelepu crvenu haljinu. Ona mi treba. Ali izgleda previše prosto. Šta će mi haljina kad mogu da napravim suknju i topić? Super, ali nešto nedostaje. Tačno, treba da dodam malo vatre. Wow, tako je mnogo bolje. Poslednji dodir, cipele, vatrene minđuše i ogrlica, da bi svi znali da je moj element vatra. Sad sam spremna. A šta ja da obučem? Ne, to nije to. O, sinula mi je ideja. Ja ću sašiti sebi sama haljinu. Gotovo. Ova haljina se dobro slaže sa mojom šminkom, jel da? Snaga zemlje. Možeš li da završiš moj izgled? Da, meni je nedostajalo baš cveća. Dodat ću još lepe minđuše, ogrlicu i lepe roze cipele. Je li ličim na princezu zemlje? To izgleda dosadno. O, sinula mi je genijalna ideja. Snaga vode će mi pomoći da napravim jedinstveni kostim. Pretvorit ću običnu belu majicu u majicu vodene vile. Ali prvo treba da je obojim. To je veoma lako. Savit ću majicu, zavezat ću je gumicama i umočiti u vodu potrebne boje. U mom slučaju to je plava. Pogledajte kakva lepota.
Dodat ću lepe cipele. Plave minđuše. I ogrlicu. O, da. Baš mi se sviđa kako izgledam. To je to. Završila sam. Odlučila sam da niko ne može napraviti lepši kostim nego ja. Ja ću sebi sama sašiti haljinu. Jo, nešto mi loše ide. O, tačno, imam snagu vazduha, zaboravila sam. Ona će mi 100% pomoći. Wow, ispalo je čak bolje nego što sam sebi zamišljala. Ovo je najbolja haljina u mom životu. Izgledam kao prava princeza. Završni dodir. Privezak. O, da. Prelepa sam. Wow, Tina, snaga zemlje. Prelepa si. Linda, snaga vatre. Čarobna si. Mary, snaga vode. Neverovatna si. Grace, snaga vazduha. Izgledaš jako lepo. Devojke, obarate s nogu svojom lepotom. Momci već lude za vama. A devojke zavide. Da, to su one bivše štreberke. Ali sad su boginje lepote. Devojke, osvojili ste njihova srca. Joj, kako su lepe. Hej, šta je?